Ono što bi rekli, različiti su, ljudi moji, vidovi borbe protiv dolazeće kineske konkurencije. Evropska administracija to radi onako, da kažem, sekirom, podiže carine na električne automobile, ali Kinezi su se brže bolje, prebacili na hibride, gde carine nema, shvativši da u Evropi još uvijek nema infrastrukture za ozbiljniju eksploataciju električnih automobila i da im se ti automobili električni suše po lagerima raznoraznih evropskih luka, a sa druge strane postoje u automobilskoj industriji oni realni igrači koji imaju prošlost, dobro su sagledali sadašnjost, ali i projektovali budućnost. Jedan od njih je Renault. Upravo oni su dali pravi odgovor na hibridnu kinesku invaziju time što su lansirali i razvili potpuno novu hibridnu seriju gotovo svih modela koje konkuriše sada. Recimo, slobodno mogu da kažem i Toyota, koja je u tom pogledu bila apsolutni lider na našem, pa mogu da kažem, evropskom, pa i svetskom tržištu. A sa druge strane, shvatili su u Renaultu još jedno, a to je da je budućnost trenutno evropske automobilske industrije, ako govorimo o elektrifikaciji, samo u malim automobilima. I još nešto, u tome da sve proizvedeš nekako u svom dvorištu. Mi Srenci to zovemo životom crkvenog tornja, odnosno radimo i jedemo samo ono što vidimo sa crkvenog tornja. Tako je Renault, doduše ne sa crkvenog, već sa Eiffelovog tornja, odlučio da sagleda okolinu i da u toj okolini proizvede sve elemente za jedan 100% evropski automobil. Prvi test smo imali na putevima Nice, na međunarodnoj prezentaciji. Prava senzacija, jedva smo se kretali po gradu i okolini. Jel šta? Stigla je reinkarnacija čuvenog Renaulta 5. On je figurirao na automobilskom tržištu od 1972. do 1996. Proizvedeno je, ljudi moji, 5,5 miliona primeraka i sasvim jasno da je stekao ogromnu globalnu popularnost, a naročito u Francuskoj. A zašto sve to govorim? Pa evo, iz prostog razloga, zato što sam očekivao da će ovde na ulicama Novog Sada i Beograda on izazvati, neću kažem isto, ali približnu senzaciju. Kako sam seo u njega, ono što mi kažemo, počeo sam malo i da se puvakam, kako sam sad ja tako modern. Međutim, sve to prolazi nezapaženo, jednostavno, mi valjda od ovih naših dnevnih zbivanja, koga je udario šlog, ko bolest, ko nije, ne možemo da vidimo ni lepotu svojim okom i ne možemo da vidimo ništa novo i ne možemo da povežemo te neke stvari, da napravimo život lepšim, a zapravo Renault 5, ovaj kakav jeste, život treba da učini i lepšim i praktičnim. Ništa se umeđu vremenu tu nije promenilo, raspolažemo sa 52 kWh baterijom, imamo ispod haube, uslovno rečeno, tu negde elektromotor od 150 konjskih snaga, koji razvija onih apsolutnih 245 Nm obrtnog momenta, dugačak je 3,92 metra i apsolutno zadovoljava, one uslovno rečeno, gradske kriterijume. Ono što je još nekako, ajde da kažem, klasika ovog automobila koji smo već pričali, to je da ima 4 vrata, da je najveći deo interijera izrađen od recikliranih materijala. Ova sedišta su, oni to zovu kao džins sedišta, izrađeni od čepova za flaše i praktično su gledali da ceo automobil uklope nekako u ekološku priču, ali da naprave da bude modern. Evo, jedan detalj je svakako ova poluga ručice menjača, koja simbolizuje ruž za usne. Već time signaliziraju da onako malo koketiraju sa ženskom populacijom, ali ono što neće prijati ni ženama, što nije prijelo ni meni, što su komande brisača i menjača vrlo blizu, pa malo to zahteva prilagođavanje, što recimo nije svojstveno Renaultu. Takođe, uslovno rečeno, ovo je 4-osed, imamo 5 vrata, na prednjim sedištima se odlično sedi, komforna su, široka, ako bogata. Nazad ima mesta, pa onoliko koliko može biti u ovom B automobilskom segmentu, ali to i nije presudno zato što je jednostavno sasvim drugačija namena ovog automobila, bude praktičan, da bude gradski automobil, da služi i da ne košta mnogo. Mislim o eksploataciji. S obzirom da je prilično težak za ovu kategoriju vozila, naravno, jer ima tu bateriju, teži oko 1450 do 1500 kg,
U svakom slučaju, ovih 150 konjskih snaga nisu neka trkačka ergela, ali su, zahvaljujući tom obrtnom momentu od 245 Nm, koji se razvija automatski, doveli do toga da je ovo jedan vrlo startan automobil, živahan, da se lepo vozi po gradu, da se lepo vozi na otvorenom putu i da može posluži kao jedan urbani i uslovno rečeno međugradski automobil, jer njegova deklarisana autonomija je negde oko 400 km, tako kaže Renault, međutim, evo, ja ću vam sad odmah reći, u realnim uslovima, evo, po ovoj našoj vrućini, kad radi klima uređaja i sve ostalo, autonomija mu je oko 320-330 km, s obzirom da morate da napravite rezervu, ona je, evo da kažemo, 300 km, to je sasvim dovoljno da obavite poslove u Novom Sadu, dođete u Beograd, da se tamo provozate, odnosno obavite što imate, da se vratite nazad, opet na svoj kućni punjač i da se punite po ceni električne energije za koju ne znate. Odmah da vam kažem, vrlo brzo ćete ući sad i u crvenu tarifu, pa ćete plaćati najskuplju električnu energiju u Evropi, nekih 23, 24, možda i 25 centa za 1 kWh električne energije. Da se vratim sad s ove muke na naš Renault 5, u gradskim uslovima, zahvaljujući odličnoj rekuperaciji, prosečna potrošnja nam je negde oko 12 do 13 kWh električne energije na 100 pređenih kilometara, što znači da može bez problema u gradskoj sredini da pređe možda i tih 350-360 km. Međutim, kada se izađe na otvoreni put, onog momenta ako pređete 90 ili 100 km na sat, ta potrošnja kod svih električnih automobila, pa i kod Renault 5 raste, dolazi do nekih 17 kWh potrošene električne energije na 100 km, što nam se, evo, i praktično, čak i matematički uklapa u to da na otvorenom putu pri dinamičnoj vožnji nemamo veću autonomiju od 300-320 km, pa sa time treba računati ako ovim Renaultom 5 krenete na neki dalji put. U tu gradsku dobru priču se svrstava i prtljažnik od 326 litara zapremine, dakle ono što bi rekli, primetbi nema. Do 100 ubrzava za 8 sekundi, što i nije bitno, maksimalna brzina, ne znam, i zaboravio sam, takođe nije bitno kod ovog automobila. Bitno je da on okretan, da je spretan, da se lepo vozi, da ćete za njega u ovim našim gradskim gužvama uvek naći dovoljno prostora za parking. Treba još da dodam da je dobro izolovan, da je tih, jel da? To je ono što je jako važno kod električnih automobila, da su tihi, ne samo meni, već i onima koji su na ulici. Jer zagađenje bukom je jedan od primarnih uzroka koji izazivaju stres, tako da električni automobili ne samo što nam čuvaju pluća, već nam na neki način čuvaju i živce. Digitalizacija, podrazumeva se, da je odlična, mnogo bolja nego u nekim čak kineskim automobilima. Ono što je još važno, klimatizacija je izdvojena na ovaj panel, tako da sve u svemu vrlo se jednostavno njime rukovodi. Ako izuzmemo ovu malu konfuziju sa polugom menjača i brisača, zaista čista petica. Ovome treba još i da dodam ono po čemu je Renault 5 tradicionalno poznata, to je dobra dinamika vožnje, upravljivost i nekako. Ovo je automobil koji sluša vozača, dakle vi već pomislite, on se kreće u pravcu i na način na koji ste to zamislili, zaista svaka pohvala koja se tiče odličnog setapa, upravljanja dinamike, pa i samih amortizera, jer uz razliku od nekih malih sportskih automobila, električni Renault 5 je vrlo udoban automobil koji ima odlične amortizere i odličan sistem upravljanja, a to je već, što bi rekli, pola automobila. I ovde pred sam kraj mnogi pitaju Renault 5, Renault 4, kakva je razlika, deluje to sve isto. S obzirom da sam jedini iz Srbije koji je vozio jedan i drugi automobil, mislim ono ozbiljno vozio, ne što kaže, vozikao se. Evo u nekoliko rečenica samo napravim razliku između Renault 4 i Renault 5. Ajde znamo, Renault 4 je još popularniji istorijski gledajući nego Renault 5. Renault 4 je napravljen za razliku od Renault 5, koji je napravljen da bude onako fancy, da vas
nekako prikaže, da se u njemu dobro osjećate, sa nekim manjkavostima, da bi mogao da ima više prostora, da bi mogao da bude komforniji. Kod Renault 4 je to sve ispravljeno. I dužije, i širije, i višije, i ima mnogo veći prtljažnik. I jedan i drugi imaju identičnu tehnološku osnovu, dakle iste motore, iste baterije, sve na neki način je isto ili uslovno rečeno vrlo slično, što znači da zapravo ako gledamo sad šta je tu najveća razlika između Renault 4 i Renault 5, ja onako mogu da vam kažem da ona leži samo u činjenici kakav automobil kupcu treba. Ukoliko mu treba mali gradski, da se vozi s tačke A do tačke B, da se lako parkira, da ne nosi mnogo stvari, robe i sve ostalo i da bude primećen, ipak da bude primećen, to je Renault 5, a oni koji žele više komfora, više upotrebljivosti automobila, više onako praktičnosti, a to je onda svakako električni Renault 4 koji nudi i ovu, da kažem, novu tehnološku platformu i sve ono što nudi električni automobil, ali i jednu izuzetnu praktičnost. I sad, opet da se vrati malo na ovaj naš Renault 5, na naše tržište je stigao, može da se kupi, košta tu negde oko 32.000 eura, sad ljudi moji, znate šta je, već i sami znate da tu može se kupi mnogo veći i ne znam nija kakav automobil iz Kine koji je, ne znam, 4 cilindra, 180 konja i tako dalje, ali to se odnosi na jednu drugu kategoriju kupaca, oni koji žele da budu u trendu, koji su shvatili da je gradska automobilska elektrifikacija dobitna stvar, onda je Renault 5 jedan od apsolutnih lidera. Šta reći više? Vidimo se.